Dobar dan svima, ja sam Davorin Tošić, 2007. sam godište i igram u fudbalskom klubu Crvena zvezda. Moj otac je me poslao da, kako kažem, bila je moja želja, ali moj otac je tu želju ispunio i poslao me u fudbalski klub Crvena zvezda iz Užica i tu sam počeo ovaj put. Da, svi su me podržavali i niko se nije bunio zato što sam ja to voleo i htio sam da uspijem u tome. Moj otac mi nekad da neki savjeta, ali da, uglavnom svi gledaju moju utakmicu. Moj omiljeni igrač je Messi, ali zaista nemam nekog idola, ali on mi je omiljeni igrač, kako kažem. Može se reći da mi je on idol. Mislim da on igra najlepši fudbal, njegovi driblinzi i njegovi potezi su zaista savršeni i to je jedan razlog zašto mi je on idol. Da je lojalan, da se dobro ponaša prema svima, nezavisnosti kakvog su materijalnog stanja, to je finansijskog stanja i da ima dobru dušu. Kada su pohleb, to je jedna od najgorih osobina. Ja sam nešto u sredini. Ponekad imam trenutke kada sam veoma ozbiljan, ali nekad i umem da snašam. Da jednog dana zaigram ovdje. To mi je najveći san i to sanjam od malena. Da, posebno zamišljam da dam gol na derbiju, na večnom derbiju i da proslavim na severu. Ne znam, verovatno bih skinuo dres i ponela bi me emocije i ne znam što bih radio stvarno. Od 5. 6. godine, od kad znam šta je fudbal, navijam za Zvezdu. Utakmica protiv Liverpoola, kad smo je dobili 2:0. Drugi gol Pavkova, to mi je najveća uspomena.